Kad odiš na knajke, napraviš samo desno isto. Velju, velju! Što veli, man? Ispadaj samo žuti. Goblini se čuju. E, pa ovo, Dead Spice, to nam treba, jel? Da se debeli, da ga. Prce, krce, prce, prce, krce, prce. A dao sam baš žuti divljački padale, ali. Elju. Pa rekao sad ulazi, jel'o. Možda nešto ostalo. Mesa, no. Evo, kaj se ako da mi ta Dead Spread, kaj mi treba? Pa ću rekao malo prije. Daj me. Goblini. Juj, što ću napraviti, dijamante. Ok, to ne prizna, a? Ana, nemoj tako biti. Odagne. Ali reću. Dajem da. To je budsko tučilo. To se dajem da. Neko umro, ne? Ovo, posto će imati djema na to dosta. Zahvali se dečkima. Reci hvala dečki. Yep.
brzo. Ulazi, šta čekaš? Veliju. Mak veliju. Goblin. Ovo je, to ovo se zove na otvoru, već imam 25. Ovo je sačuvao, Miža bi ga sačuvao još to. A Miža još pojačavam ove džem za novce. Odakle da ga onda ne rastavim njega, kada će mi trebati? Pa evo da, tamo ću rešiti sa tog goblina i to je tako mi neće ostalo ko jučer, ko zadnje one hvatat neke divljake. Evo sad. Šta smetaš? Tako. Neću je, tu su. Okej. Ako još možemo biš jedan Ancient, pa... Ancient, ne bi, ne. Evo ga. Pa da. Eto, već ćemo da ovaj divljak, ovaj crna. Evo, uf, crno meč. Meni isto, jet. Hoću se vratit u grad. Vrat se na Dunav. Vrat se na Dunav. U krepke ne mogu niš povrati, evo te, ali... O, jebem ti boga da je uberi ovo. Ovo, Isus ti je boga. Imam tu neke jednog. Kaj je tu zeleno? Ja to ne mogu obratiti. A? Kaj su rekli? Goblin odrgnuća. Napisao da selam nešto.
Hang on. I need to go back. Tyrael, all of these places. A nešto, nešto će biti. Da, evo što, gdje? Tu se vraća. Pa jes. A, gdje kurica. O, ne znam, ono vidu. Pa ne znam koliko imam, kaj je to milijarda? Milijarda. Ja piše in rektum. Oni baš prodaju. Oni ga baš prodaju. Oni su, oni su fini barbar, oni bi nas mogli na 80 pušat. Na Great Rift, ovoga, na malo level puknemo koji. Misliš? Daj bučku, daj graj. Opa, ajmo li neki. Da nije trebalo, da bi dobro da bi, ako je trebalo spleći sa rupom. Može trebalo spleći s rupom. Ne, kurac moj s rupom. Bolj. Umirem, sto puta nemo na tebi. Pa dobro to. Da ga pitali, imaju možda onoga sikiru sa kravu. Da nam giftaju. Sikiru. Rekli već ima, hvala im za dane. Neko dagne. Mate. Korpička materina sad. Uš, pičku. Čekaj, već sam.